Moram pre svega da sam defazivno odgovoran. Ovo je za početak, na koncu se pušte ramena gore, rame dole. Pre nego što spojiš hvat, pre nego što spojiš hvat, to je bio recimo već ovdje. Hoću da uvore. Ola koji ćemo spojem, spoj ramice. Hoću da se okrećem kanjem. Znaš, hoću lopatice na kol. Spred. Ramice je zatvoren krug. Opoda, okreći se ka meni. Ovo ga ništa ne sprečava. Ne imam samo krug oko vrata. Sprečava ga šta? Ovo. A da imam ovo, ne bi mogo da se okreći. Nažalost, ovde nema. Ja sad sam upakao, samo se okreći ka meni. Ok, nema kuke. Problem bi bio da imam nogu. Nogu. Ne da lakno. U ovom slučaju nema. Kako je sam? Bravo, i sad se ušte podobno. Viš kako si radi stavio. Ovo je gore, ulic, ništa kaj se. Ovo je možda da se preši gledan. Ako je osjetio da je vratno ugrožen, tako ti uhodim. Ako možeš, možeš opet za ovu napodobu. Ali se mi uhodim napodobu. Ne, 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 kamen, kamen. Ovo je, ne, ne, ne. I sad, opet i vi. Ili od mene, ili kamen. Ok? Dalje.